Znači Mr. Nelly i ova pesma je posvećena za sve one koji su bili jako zaljubljeni i na kraju jako povređeni. Sve je počelo sa Facebooka, kada pitala si me za prijatelja. Kasnije pisala meni komentare da sam mnogo sladak i dobar dečko. Dopisivanje izgledalo ovako: čao, čao, odakle si, kako si, koliko godina imaš, može li tvoj MSN da se vidimo na kameru, mala je. Da skratim priču, bili smo već zajedno, već mjesec dana se mi čujemo. Stalno smo šetali, mnogo smo se volili, jedan bez drugog nismo mogli ni. Kada je trebalo stvari se meni kupiti, zajedno smo birali, nismo se odvajali. Jako te zavoleo, u mome srcu bila si, ti si ona mala koja već ljubila. Sve nije bilo tako, sve se promenilo kad sam skontao kakva je ona to. Imala ex dečka, novi Facebook, novi MSN, napis je bio sa njegovim imenom. Nisam ni sanjao da će se to desiti, jer sam za njom bio iskren u ljubavi. Nisam je varao, nisam ni lagao, jer sam želeo da bude ona sa mnom. Ova ljubav dođe mi da opsuje, jer sve zbog nje evo sada patim. Sa njim se ljubila, a sa mnom ponekad. Njega je volela, a mene lagala. Sa njim je maštala, a sa mnom nikada. Njega je slušala, a mene ne. Trebao sam slušati ja nju, ej. Kada bi neko pričao o meni, rekao bi ne znam koji Mr. Nelly. Tek sad sam video zašto nemaš vremena, kao stalno ideš kod drugarice, da kao domaći ovo vamo tamo, a ti šetaš sa njim svaki dan. Ja stvarno ništa ne verujem, ne želim plakati, ali suza kreće, ona je moja pogrešna ljubav. Ne želim da se setim nikada. Imala ex dečka, novi Facebook, novi MSN, sa njim se viđala, a samo ponekad. Zašto baš uvek ja na to nasedam, a što je najgore, kao nego su čemu je reč, kao da ništa nije bilo. Ti si, brate, nevinaš cen, beži od mene, da te moje oči ne vide. Više ne beži, beži.